Đole! E, dođi da te nešto pitam. Jel, kaka je sutra situacija s vremenom? Ajde u kuću da pogledamo. Ajde, treba mi da pršćam neke jabuke. Vidiš komšo, pada pritisak, stiže nam ciklon i bit će kiše, rastu udari vetra. To znači da se približavamo u centru ciklona i da će kiše biti u toku noći i večeri. Moja prognoza kaže da će noćas oko 1. Odo ja odmah da radim. A ti ovaj, javi ako nešto bude ranije trebalo. Važi komšo, vidimo se. I javlja Đorđe komšijama čim na svojoj stanici, tik uz kapiju, primeti da će doći do promene vremena. Pa Đole nam je broj 1. I to je ovom mladom čoveku dovoljno, jer sve radi iz čiste ljubavi prema meteorologiji, svom selu i meštanima. Interesan i koristi, da, ovo je sve prosto moja ljubav i to volim i to me onako puni mi baterije i pozitivu i sve. Da se ovde ljubav umešala od detinjstva vidi se na prvi pogled. Komšijama od srca pomaže da sačuvaju letinu, ne tražeći ništa za uzvrat. Zvoni stalno telefon, neka se ja nađem na telefonu, on ne bude tu. Da pitaju kako je vreme, šta je. Da kupu detaljno, da kupu cenu, da kupu sve. I on kad im kaže morate kupiti, oni odmah kupu. Kako on to zna, ja nemam pojma. On je od svoje 10. godine, 11. počeo to da se s tim bavi. I onda mu uja kupi u Beču neku spravu i onda počeo odatle da to radi. A na toj spravi smešten je glavni senzor, gde prati vazdušni pritisak, temperaturu i vetar i na osnovu tih parametara prognozira vreme za ravnje i susedna sela. Pa ovde se nalazi taj glavni senzor od koga svi podaci od koga prikupljam sve podatke. Tu merimo temperaturu i vazdušni pritisak, a iz njega je povezano gore senzor za vetar. Senzor za vetar mora biti na 10 metara visine, zato nisu mogli fizički biti zajedno senzor za temperaturu i senzor za vetar, kao i senzor za kišu. Sve to mora biti razdvojeno da bi se pravilno moglo meriti ti meteorološki parametri. Još nekoliko instrumenata nalazi se u dvorištu i to mu pomaže za preciznije podatke. Ovo je digitalni kišomer, on digitalno meri količinu padavina od 0,3 pa do 999 može da izmeri milimetara po metru kvadratnom. On je jednako tačan, imam i ručni tamo, isto kišomer, on je jednako tačan i kao ručni, tako da se dobro pokazao u tačnosti podataka. A gore na krovu? Gore na krovu mi je senzor za vetar, tamo merimo smer vetra, udare vetra i brzinu vetra. Ta tri parametra što se tiče vetra. Podatke kasnije obrađuje i postavlja putem interneta kako bi meštani mogli da vide njegovu prognozu. Pa ta stanica šalje sad signal na glavni senzor preko koga podaci se dalje učitavaju na laptop i na laptop puse šalju, kako se zove, dalje na sajtove koje ja posjedujem na internet. I tu nema greške, kažu meštani koji na dnevnom nivou prate izveštaje na mrežama i sajtovima. Na osnovu njegove prognoze znamo da li treba da grejemo plastenike, da li treba da ih otvaramo više u toku dana. Sve zavisi, kažem, opet od njegove prognoze. Jer ukoliko imamo tačnu prognozu, mi onda možemo da znamo da li treba da grejemo ili da otvaramo širom plastenike, kao što je sad otvoreno da se produvava. Završio je lovstvo i ribarstvo, ali je sve vreme sam učio meteorologiju. Još kao dečak, 2006. godine, počeo je da vodi meteorološki dnevnik u koji je svaki dan beležio vremenske podatke. Sa 11 godina si praktično počeo da vodiš meteorološki dnevnik. Dnevnik, da. Tako da i do dana današnjeg to je samo još veća ljubav. Baš onako mi zanimljivo bilo, s obzirom da nisam imao instrumente, nisam ništa imao, da barem nešto bude dokumentovano. I šta se nalazi u ovim dnevnicima? Šta si tad pisao? Tad nisi imao instrumente? Pa da, tad sam pisao te, pogotovo sam pažnju pridavao tim ekstremnim vremenskim prilikama kao nepogode, kao
kao na primer mećave neke ili ekstremne temperature. Kada su stigle savremene mogućnosti, počeo je da pravi elektronsku bazu meteoroloških podataka. Pa ja sam to učio uglavnom sa interneta. Imamo taj isto forum u Srbiji, mi meteorolozi amateri, pa malo od kolega koji su malo stručniji od mene, onda sam upijao znanje i gledao sam kako oni tumače te karte, što su jako teške za tumačenje. Svaki meteorološki parametar ima određene karte i boje i verzije neke kako će da se razvija. Na primjer, temperatura može da ima po 5-6 ovih različitih simulacija kako bi bilo, koja bi temperatura maksimalna, pošto ni jedan model ne može da predvidi tačno koja bi vrednost bila temperature za u toku dana, ono maksimalna. Tako da sam od kolega najviše usvajao sa tog foruma i malo literature neke i internet, uglavnom internet, nešto što mi nije jasno ukucano na internet. Zanimalo ga je šta se krije iza oblaka, kako udaraju munje i gromovi, zašto nastaje duga. I to mi je bilo jako zanimljivo, tih olujnih oblaka, kako se razvijaju. Oni imaju taj čuveni nakovanj, tako se zove taj vrh oblaka koji je kao pečurka i dole taj glavni deo koji je olujni. I to mi je jako bilo zanimljivo i danas dan volim da slikam te olujne oblake. Ovdje imamo neke kadrove koji sam na Savi snimio. Volim i prirodu, dosta slikam izlaske, zalaske sunca i to mi je isto jako lepo. Tako da uopšte ono sve je vezano za prirodu i vremenske prilike. Sve sam ja to spojio i sve mi je to onako lepo za slikati i zanimljivo. Pojave na nebu počeo je da snima, a posebno mu se dopalo hvatanje munja. Tu smo imali kadar jedan da sam ja snimao na biciklu dok smo bežali od Oluje, snimao sam munje. I tu je jedna munja baš blizu udarila nas, ali nije nam ništa bilo, ali prosto je baš onako bilo strašno, malo je onako strah nešto, nas je baš onako malo razdrmalo to, taj moment. Ali kad nešto voliš, nastaviš i dalje. Treba imati hrabrosti to tako izaći u Oluju. Obično ljudi se sklanjaju kad su neke Oluje nešto u kuću beže. A ja uvek jedva čekam da dođe neka Oluja da izađem, da slikam, da vidim nešto novo ko će biti u oblacima. Tada je posebno srećan jer živi ono što voli i sve to radi iz čiste ljubavi prema prirodi, svom selu i meštanima.